Ajde, brzinski. Veljko, kako se osjećaš sada? Osjećam se super, nikad bolje. Kaže, djeca, samo se čuvajte s Bogdanom, 170 minuta do sada. Pa, jeste. Šta ću? Kako je? Pa, zna se, ljudi, nemojte me pitati svašta. Ajde, majke moj. Hoćeš imati vremena da popiješ nešto večeras? Ja sam već pijan. Da zapevaš? A? I da zapevam? Koju pesmu? Ne znam. Ajde, vidimo se. Hvala vam najljepše. Ajde, majke.